3 miliona dinara, ili u prevodu preko 300 hiljada maraka. U nedelju od 18 časova izvlačit ćemo u okviru Fonto Jackpota fantastičnih, neodoljivih i fascinantnih 3 miliona dinara. Vaše da okrenete 041-222-333. Smeškam se. 3 miliona dinara. Ulicama Madrida, u ritmu rumbe, hara, kvarni i trapavi policajac. Egoista, rasista i mačo. Prljaviji od prljavog harija, on je pravi antiheroj. On je Torrente, glupa ruka zakona. Najgledaniji španski film svih vremena. Probavita, protiv dugotrajnog zatvora i nadimanja u stomaku, da izgubite 4 kg za 10 dana, u svim apotekama. Probavita. Novi Atomic Plus otklanja i najupornije mrlje zahvaljujući aktivnim supstancama koje sadrži i za razliku od drugih deterdženata ne oštećuje tkaninu. Sada imam više vremena za svoju decu i naravno ne razmišljam o flekama. O njima razmišlja Novi Atomic Plus. City Records. A ja grešam prema Bogu i grešam prema ljubavi što dobijam od nje. Još preboleti ne mogu što ti nisi tu gde noćas ona je. City Records. Čarape udarni. Kada imate decu, svaki dan je novi test. Baš je prljavo, zar ne? Ali srećom imam nešto novo za moju mašinu za pranje. Novi Tide automat sa radikalno poboljšanom formulom. Ovo ja zovem čisto. Sa mojim vernim Tide deterđentom uvek pobeđujem. Ako treba da bude čisto, verujte Tide automat deterđentu. To tvoje godiše. Koncerti Željka Samardžića 8. i 9. marta u Sava centru. Prodaja karata na blagajnama Sava centra i bilet servisa. I večno loviše to tvoje, nečno godiše. Kad je poklon mobila, tad je paket vrlo obila. Sve što ti treba već unutra je, za pričanje, za čestitanje. Dobrodošao u mobilni svet, SIM set paket. Poklon za priču. Telekom Srbija. Opremite stambeni ili poslovni prostor uz fantastičan izbor materijala. Po vašoj želji i meri, Tihos. Uvećajte kapital uz fantastične kamate i izuzetne garancije. Kruna Trade. City Records. Ni sunca, ni kiše, ne videle oči više. City Records. Parfimi se mi dezodorans Xavier Laurent. Prirodni preparat protiv celulita na bazi vitamina, algi i biljnih ekstrakata. City Records. Ljubomoran sam na vetar, što ti kosu dira. Ljubomoran sam na kišu, što ti znoj sa lica skida. Ljubomoran sam ko pse to, sam da ne valja mi sve to. Šta ću takav sam, šta ću takav sam.
City Records. Novo iz City Records. Kompilacija sa najboljim pop dance hitovima. I kompilacija sa najboljim baladama. Luna, Mirjana, Oliver, Flame, Leontina, Beat Street, Ella B, Svetlana Ceca Slavković, Marina Perazić i još mnogo drugih. City Records. Pokaži svoj maksimum. Chipsy Max. U prodaju je novi broj Pink Revije. Intervju Željku Samadžić, Hani, Marina Tucaković, Zana, Goca Tap. Ne želim da neko pomisli da sam otišla iz grupe zato što sam osetila da brod tone. Dara Bubomara. Era je napravio pravi potez. Nema diskoteke gde se tone vrti. Pamela Anderson, vezivala sam muškarce. Ekskluzivno. Gde žive bogati i slavni? Kako jesti, a ne gojiti se? Kako da provalite lažova? Seks show sa Cindy Crawford. I mi X za dosije imamo. Kad nema kuma, nema ni kese. Ko su 15 najpoželjnijih jumla dožanja i šta nose u miraz? Testovi, ukrštenice, posteri i naravno nove srpske kletve. Da bogati žena bila tražena kao Pink Revija pa išla iz ruke u ruku.